Velika razlika u pokretanju biznisa, recimo ovde kod nas i u Americi, je baš to što si ti spomenuo, što u Americi imaš mogućnost kreditiranja, finansiranja, pokretanja, ne znam, startupa, da te neko drugi finansira i slično, dok ovde kod nas ti ako nemaš pare, ne možeš ništa. Znači, tebi nijedna banka te neće ispratiti i podržiti ako ti nemaš neku lovu i neki kapital da sa tim kreneš. Kako si se ti usudio da uopšte kreneš i da kažem, da zajmiš pare, da pokrećeš nešto svoje, a ono, nisi imao ništa? Vojo, vidi, ti moraš da gradiš kredit u Americi. Ne možeš ti da dođeš u Ameriku, dobiti papire i oni ti daju kredit. To tako ne ide. Ti imaš nešto što se zove FICO score i imaš social security number koji svaka osoba ima svoj broj, što je malo bez veze koje životinje, ali taj broj kada pogledaš vidiš kako si, šta si kupovao u prošlosti, kako si otplaćivao i to vremenom se gradi, znači trebaju ti godine. Nisam ja baš kredit iz banke veliki mogao da podignem odmah u početku, međutim jesam, izmanipulisao sam sistem dosta naših ljudi pametnih što dođu, shvate kako radi sistem, moj prijatelj me stavio na njegove kreditne kartice i moja prijateljica. I tako na taj način sve što je bilo na njihovoj kreditnoj istoriji došlo je na moje. Tako sam ja uspio da pozajmim. A druga stvar, uspio sam također dva velika moja prijatelja Aldi, čovjek koji je Albanac, moj jedan od najboljih prijatelja ovdje, on mi je rekao, ja sam njega trenirao tad, MMA, i tako se ljudi zbliže, ja sam učio, on je inače veliki, veliki biznismen ovdje, ogromno ima firmu i svega kupio, ne zna ni sam gdje šta ima sad. Međutim, on mi je rekao, ok, posudit ću ti ove pare, pošto ti vjerujem, on me je pitao, šta će se desiti ako ne uspiješ u biznisu? Ja sam mu rekao, radit ću taksi i otplatit ću ti sve do zadnjega. On već me dovoljno zna u to vrijeme da zna da govorim istinu i rekao je, ok, evo ti novac. Tako da je ogroman pritisak bio, jer sam ja znao da ću raditi i otplaćivati mu, što će mi biti usporiti sve, usporit će mi moj život, usporit će mi pravljenje moje sobstvene familije, ali morao sam da rizikujem, jer poslije bi zažalio. Jer nikada mi ne zažalimo kada na smrtnoj postelji od onih stvari koje nismo uspjeli, već od onih stvari koje nismo probali. I tako da tada nisam probao, rekao sam. I, da, tako da, eto, to je u Americi. Ipak sam više uzeo ličnog novca od njih nego od banke. To mi je dosta bilo pritiska, ali opet nekad je pritisak dobar, nekad je anksioznost dobra, nekad je strah dobar, zato što nas natjera da pomirimo guzicu i da radimo, da spavamo manje, radimo više.